Valentina Matić iz Bratunca nam dolazi. Peva Tango Negativ. Ovde su tata, mama i drugarica. Dobrodošli. Bolje vas našli. Prvi put ste ovde kod nas. Da. Kao i Valentina na sceni. Da vidimo kako se pripremila sama. Prave ljubavi miris istine. Jedan pogrešan korak i magija prestaje. Ste ponosni? Koji vam je koeficijenat ponosa? Iz Bratunca menjamo poziciju, odlazimo do Tuzle. Irma Hasić, 23 godine, timu Ane Bekute. Ovde su dečko i drug. Je li tako? Da. Kao bez glave sad žuriš, kuda ne pita. Jer ako pita, ti šutiš i sve se teže rastaje. Od tebe i tvog tijela i sve te manje poznaje, a nisam tako htjela, ko da kradem te od svih, samo za sebe nek te ostave, nek mi ne diraju tebe i krv i duh. Dušu otrujem, najgore kad te ranim i opet sve to prezirem, dok se pred tobom branim. Nemoj mi kvariti dan, nikad mi nije bilo teže, ti nisi živio sam u znaku paukove mreže. Znam ti, korak je lagano, ajde, idemo. Prebacujemo se ponovo na poziciju broj 1. Odakle nam dolazi mlada Valentina Matić. Bila je negativ, sad je Zorica. Kakva transformacija? Iz negativa u Zoricu. Je leče. Da. Pa šta je više, ona negativ ili Zorica? Tebe dana često pita, kćeri moja treći rano. Zašto ti je na jeleku uvek dugme otkopčano? Zašto ti je na jeleku uvek dugme otkopčano?
ona ide u školu? Srednja škola, ja? Koji razred? Četvrta godina. A maturant će biti sledeće godine. Aha. Ko je nagovorio na takmičenje, drugarice ili? Ne, sama. Sama? Rešila? Hvala Valentina, čuli smo je leče, pesmu Zorice Brunstik, a sad ponovo Irma Kacić iz Tuzle, taj život moj Ana Bekuta, od mentorke peva. Došla najdalje Irma? Spala je pred polufinala, ja mislim. Pred polufinala. Jedan korak je falio. Jedan korak. Kaj je? To je ono ko do vrha planine, pa još samo par klinova i to je to. To su naše takmičarke, sa ponosom vam predstavljam. Valentinu Matić iz Bratunca, dobro nam došla. Dobro večer, bolje vas našla. 18 godina, je li tako? Tako je. I pozdravljamo Irmu Kasić iz Tuzle. Dobro večer svima. Dobro došla takođe. Dobro, glasamo, idemo. 3-4 sata. Irma, prednost, evo samo još da vidimo koliko sve tačno. Jedna. Jednoglasno, dakle, sve čestitamo ti Irma. Evo, vidiš i sama kakvi su glasovi. Da, nekad se uvek nadamo još po nekom glasu, ali žiri ovoga puta nije imao dilemu kada si ti u pitanju. Čestitamo što ostaješ u timu. Hvala vam puno. A ne Valentina, ti si bila na audiciji u Tuzli. Tako je. Jesi ti imala neku zlatkastu haljinu ili komplet? Nisam, nisam kombinezon, sivi. Zoricu sam isto pevala. Moja zakletva. A, znam, znam, da. Nema pojma. Oj, mene, 100% ne znam. Bolje da si to pevala. Dobro, ne, ajde, Maru, izvoli, izvoli. Pitanje za Valentinu Matić. Valentina, ti onako sama sebi, kada si kod kuće, sama sa sobom i svojom dušom, šta ti više voliš da pevaš? Pop ili folk, da. Znala sam da ćemo ovo pitanje sačekati, ali... Ajde, ajde, pričaj, vreme ide. Pop. Pop rock. Dobro, a što, ok, šta, koji te onda đavoli gone da pevaš Zoricu Brunstik? Pa pevam jedno i drugo, pa prosto. Ma u redu, zato sam na audiciji pevala. Jel ti to voliš? Jel ti to neko rekao da pevaš dobro? Volim. Jel si nekada pričala sa nekime na tu temu? Jesam. I šta kažu? Radila sam sa Jelenom Krstić. Dobro, ok, ne ulazim u to, dobro. Da. Ona mi je rekla... Ne, da... don't do it! Ne radi to, nema pojma. Ne, nema veze s mozgom. Postavka tvog glasa nema veze sa takvom vrstom muzike. Nula, ništa, ne radi to. Moj nadobronamerniji savjet, kao da si mi rod rođeni, ovo je bilo stvarno loše. Druga pesma, prva, to si ti i u tome ti verujem. I Maro, lep jedan velika, temelj. Ona je pevala Zori Opać. Velika razlika je između zato što pesme mi je žao, Moja da... zakletvo i velika razlika između pesme Jeleče. Ovo što Jeleče. Peva Jeleče. To da. Mislim...
Prvo ovo je visoko, gore, šta je to bre, šta se dešava? Čemu to, kome to lepo? Nemoj to raditi sebi, nema nikakve potrebe. Imaš uši, valjda, dovoljno znanje da čuješ, kaki bre narodnjaci, čoveče, mislim, po svaku cenu, ma nemate identitet, ljudi moji. Pa možda može neki narodnjak, ali ne okay, Gorica. Okej, evo ja govorim možda sada za ovo što sam slušala. Tačno tako kako si rekla, nema eto. Tu, to je to i to je završena priča. Već tri minuta priča. Dobro, ovo je već konstruktivna varijanta, Mili, ja bih voleo da i ti uđeš u neki fajt, razumeš? Ja sam konstruktivan od rođenja. Da. Evo, ajde, pričaj ti, ajde. Savet, evo, ajde. Evo, isključit ću ti, neću ošte da uključim. Hoćeš da pričam? Da. Hoću da pričaš. Mnogo ubedljiviji kandidat broj 2, spremni, lepše, divna energija, znamo od ranije. Kandidat broj 1, gledaj, to što ti radiš, ovo je Marija u principu u pravu, da toliko dijametralno suprotne pesme se pevaju, to ne priliči nikome, ali ne znam ni kako se šalta s jedne na drugu pesmu. Ali gledaj, tvoj osnovni problem je što ti, kad trebaš da izbaciš glas, ti pređeš u falset. Znači, nema tvog puno glasa, nije bilo snage. Ono što je dolazilo kod nas, pojavi se glas, nestane, pojavi se, nestane, pojavi se, nestane, to nije pevanje. Znači, dobro. Moraš nekako osloboditi to iz sebe. Imaš sluha, nisi mnogo grešila tonski toliko, ali taj falset... Pa prvu pesmu je dobro otpeva. Tako je. Ali jednostavno moraš tehnički doći do toga da kad hoćeš da pritisneš, ne odeš u falset, nego da to bude pun glas, Snežana. Da ga li čujemo. Pa, ne smeš da se kockaš, to ti je pravi savet kad su takmičenja u pitanju. Slažem se da ti pop više leži. Kandidatkinja broj 2 je bila puno bolja i u prvoj i u drugoj pesmi i zato je dobila moj... Pa zato što je izabrala tačno po meri. Mi znamo... Tako je. Da. Irmu još... Narodnjak koliko može. Jeste, tačno. I tačno, ne preko toga. Tačno izabrala ono gde je dobra i to malo je to. Taj vibrato ako bi mogla da ublažiš. Sve drugo je bilo sasvim u redu. Svetlana? Pa već su rekli, ja identično mislim, zaista. I dala sam prednost drugoj devojci isključivo zbog toga što je bila stabilna. Hvala vam. Samo bih dodao za kandidatkinju broj 1, da, u Ivaninoj pesmi ima falseta i to se peva falsetom. Ja nisam čuo da si pevala falset u drugoj pesmi kad je Zorica u pitanju. Potpisujem ovo što je Marija rekla. U tvom slučaju, ti si mi bila divna. Što kaže Mili, dobra energija, namazano, poznat ti je teren i mislim da je ovo apsolutno zasluženo. Dobro, Violeta. Ja se slažem da je već sve rečeno. Samo bih da pohvalim obe devojke za fantastičan izgled večeras. Vidi se da ste se potrudile, izgledate predivno, a takođe i naša divna Sanja. Hvala, Violeta. Ko je sada zadužen za kreaciju? Nerad stilista, naš stilista u Grandu će se potruditi da ovu sezonu budemo na visini zadatka, kako su to gledalci navikli. Pa, fenomenalno, majke mi, da. Samo ti fali žuti Mercedes i bila bi top. Pa, znamo gde je i on parkiran, tako da nije prosto. Da. Dovešćemo ga sutra, možda i malo sutra, dobro. Bosanac, izvoli. Pa, to bi bilo to. Da. Ha, šta? To bi bilo to. To bi bilo to. Znamo, gledalci očekuju da nešto kažeš. Pa stvarno čekaju da kažeš nešto. Pa da krenem ili sa vremenom ili bez vremena. Pa evo, mislim da za 30 godina. Pa slažem se sa Milijem, Đorđem, slažem se posebno sa Cecinim izlaganjem koje je bilo toliko nadahnuto, konstruktivno, da ja nemam više šta tu reći. Pa Ceca ništa nije, ona je samo rekla slažem se šta su pa rekli. Pa nema šta ni da se kaže bitno, sve je već rečeno. Pa mala je bila broj 2, odlična. Odlična i osjetilo se znanje naučeno kroz prošla takmičenja. Prva je vrlo muzikalna, vrlo je htjela uz onakvu matricu druge pjesme, pa ne bi ni Zorica mogla pjevati. Katastrofa je grozna. To je, sam rekao, publiko, čujete šta je znanje. Dobro, Ana, izvoli. Evo, ja ću jednu rečenicu. Valentina, dobar si kandidat, evo ja posmatram ovako sa strane. Dobra ti je energija, vidi se da živiš za scenu. Ovo večera shvati kao jednu lekciju iz koje si mnogo toga naučila. Trebalo bi, ako si pametna, a jesi kao što vidim. Moja mila Irma, nemoj biti više nervozna. Dobro je, sve je dobro. Bila si super. Budi nervozna. Hvala vam. Hvala lijepo. Irma, hvala ti. Evo, pobrala si sve komplimente i pohvale za ono što si večeras učinila. Što znači štikliramo sjajno određen zadatak. Slobodne ste, izvolite. Možete nazad u backstage-a. Mi prelazimo na onaj deo sa tasterom da vidimo ko će koga izabrati u narednom takmičarskom paru.